Fakt, jo. Ovo je za mene hlad, ali crnko se ne vidi. Danas radimo prank na Darija. Nije to toliko prank na Darija koliko prank na ovaj auto za što ga mrzim. I sam stala da snimim u garažu za što mi kulo osvjetljenja, ali idemo sad na neko drugo mjesto i... Ne znam, snimim klip samo. Big Mac, gdje sad ja idem? Gdje ja idem? Brzo, zatvorit će mi se rampa. Pitajte se zašto pevam pesmu na francuskom. Vidjet ćete. Danas radimo prank na Darije. Mijenjamo izgled Citroenu. Znači, hoću da bude Citroen pink, cirkoni, ružičasto cveće, onda pink ovaj volan. Sad ću vam pokažem, znači, kako Citroen trenutno izgleda ovako. Znači, ovo je njegov kao interijer. To sve treba da bude roza. Sad ću polako da počnem i onda ćemo posle da vidimo Darijevu reakciju. Šta ti imaš da kažeš? Da ti se sviđa, a će ti biti lepše kada je roze, ili da? A zašto ovo radim? Ovo radim zato što je Citroen najgori auto na svijetu. Najgori auto, znači ovaj auto kvario se milion puta. Znači mi odemo u Crnu Goru, probušimo, odemo na autoput, idemo da ga operemo u perionicu, tri mjeseca bude kod majstora i tako dalje. Uglavnom Citroen je sranje, jedva čekam da kupimo novi auto, da ga zapalimo, da ne znam šta. A dok ne kupimo novi auto, dok ga ne zapalimo, ja ću da ga uništim. Znači ima da bude pink, rozi, govno od auta kako jeste. Zato sam kupila ove stvari. Da, to su cirkoni. To mi sve treba da uradimo makeover. Sad polako krećemo. Dodaj mi tu ovaj lepak što je u tebe. Aj hlad, dodaj mi. A nemoj dolaziti kod mene, šta hoćeš? E ljudi, gotov je volan. Hlad, pomeri se malo da vide ljudi. E, malo mi se tu odlijepio, čekaj, gdje se odlijepio. O, to je to. Meni se sviđa. Idemo na ovaj deo. Jajzde, jim je dobar. Oh my god, kako dobro izgleda. Koliko je dobro, ljudi. Ovo je nešto najbolje, oh my god, ja se tresem, nije mi dobro. Znači, brat, ima da radimo ovo svaki dan. Mislim da ću ovdje dodam još ruža, pa ću onda da vidim šta ćemo dalje. Kako je dobro, brat. Oh my god. Wow. Ok, ovo nije završeno, znači ovo je samo neki deo. Sad ću ja nazovem Darija, prvo da reaguje na ovo, pa ako mu se svidi da uradimo ceo auto. Hello, motherfucker. Hej, čaj, Ljubo, šta radiš? Gledam. Neki misterij šta možda snimam, gdje ste? Najs, ja sam u gradu. A ja ću sa mnom da idemo nešto da jedem. Burak? A ja ću doći ispred zgrade za 2 minuta, bukvalno ovo me izađi. Pa ću snimati nešto, odnosi kameru? Pa može, aje. Tamo snimam burak. Aje. Oh, nije mi dobro. Ajmo na burak. Vidio sam volan s kilometra. O Bože, kako je loše. Koliko je loše. Kako je dobro, gledaj ljubav. Znači, savršen je. E, ali nema reze, nije savršen. Auto je ovako uklet. Je li ovo što je bezbedno za vožnje? Ne znam, brati, ja ako sam teško sam vozila. Nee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 
vratimo nazad. Možda, izgleda brat ko Barbika. Znači, pišite nam u komentarima kako sljedeće možemo da uništimo auto. Aj sad da ga, ja ću ovu stranu, a ti uradi ovu, može? Ja ostatak, može. Ne moraš da budeš lep, da bi za mene bio pravi. Ne moraš da budeš moj, sve jedno ti se kao. Pejzaže golim rukama. Oh my god. Pomešaj ove noći crnu i slatu, po mojoj koži slikaj kao po platnu. Ti
Sramota me, brate. Milkshake od jagode. Rozi. Sramota mi je. Šta ti sramota? Pa čovjek će da vidi auto. Oh, ne smijem, ne smijem. Ljude, boli zupe, brate. Što ti neprijatno? Neprijatno. Rose car. Hvala. Mislim da će providan, bez da sam uzal da rozi. Pa zna, ja sam znala da neće providan. Na reklami je providan, da vidi. Providan na reklami. Nije providan. Jeste, gledaj, providan na reklami. Ni ne volim jagodu, brate. Ne volim jagodu, brate. Fuj! Bacu dalje. Ne, mogu baciti 100 dinara, žao mi. Mrzim ukus jagode. Jesi jedna osoba koja voli jagode, ali ne voli ukus jagode. Ajde sam probaj vidjeti da će se tebi svidjeti ovo. E, brat, snijemo neki klip. Goce i ja pokrećemo novu profesiju. Preuređujemo kola ljudima za pare. Pa rekao sam se pitao, znam ti imaš nova kola, ali realno sad su već stara. Tako hoćeš da ih dobuđiš. I znam se to se za sad samo to reči, ali htio sam ti pokažem našeg prvog zadovoljnog klijenta, pa da vidiš da li se sviđa, da li bi nešto tako želao za sebe da uradiš. Ajde, čega? Evo ga. Šta? Šta se šta? Sve mi niste normalni. Hoćeš da ti sredim auto, za sada biraš između grass car i pink car. Omega, ne znam šta mi je bolje. Te gledaj ovdje tajer, užas smo nabavili sve, brat. Ovo, sad gledaj, zamisli, ovdje snimaš story kako tu prolazi voz. Razumeš, pogledaj kako bi ti bio lepši story. Definitivno. Da se rozi crveno ne slaže, meni auto razumeš crveni, onda ne bi išla roze. A neš ti pojma. Onda mogu da zakažem za petak, ali tako tebi sređivanje. Pa naravno da. 420 evra košta. Ovo ste jeftini, bre. Obraj, za tebe 419. Ajde, čujemo se, brate. Yo. Yo bro, what's up? Bole, brate, hladu nešto nije dobro. Hladu nije dobro. Hladu nije dobro? Da, nešto je čudan. Nije, brate, šalim se. Još nismo kupili novo auto, treba kupimo novo auto, znaš. Sad smo odručili da ovaj Citroen da malo onako ga poboljšamo, hoćeš da vidiš kakav je. Auto? Da, da. Ajde. Malo smo Citroen promijenili, gledaj ga. Brate, ali ti se sviđa? Ovo ko da je auto od Jeffy stara, brate. Viš. Ajde, dobro. Cirkoni, brate, viš. Oh my god. Gdje volan, gdje volan. Oh my god. Jel ti se... Definitivno, ovako ostavi, tako će ti meni dati kad kupite novo auto. Maš, dobit šoka. E, Veski, jesi zauzet? Pa, nešto baš mi istorišemo, ali dobro priče. Evo, minut i jedan. Pa razmišljam sad, rekao imaš taj auto već godinu dana, pa 100% razmišljaš kako nešto ga poboljšaš, ovo ono. Pa ja rekao te zovem da ti dam malo inspiracije. Dobro. Da vidiš šta možda uradiš s svojim autom ako hoćeš. čekaj, kako su, evo ga. Šta si mu sad radio, šta neko uvećanje u nas. Ne, samo sam debil. Hoćeš menjati auto? Ako treba možemo ti zakažem mi da ti odradimo. Pa ipak ne bi ono. Ništa brate, aj radi, idemo mi dalje. Ajde. Bud pozdravljen, čao. Ćao. Ej yo bro. Montiraš, sviđa mi se. Ceo život nekako, kako ti kažem, živim u tvoje senci. I ono, pokušavam da izgledam kao ti tamo vamo, ja kao reper, kao Kristen, ovo, ono, kao klijent sam uvijek tebe kopirao i odlučio sam da imam svoj stil. I evo, kao što vidiš, ja sam već počeo i odradio sam taj stil, sam produžio dalje na auto. Cilj mi je da ovog puta ti mene kopiraš. Damn, son! What? That's a lot of bling bling, bro! To je baš gypsy style, bro. Taman za tebe, a za tvoj krv. Osam da bi vidjela, ovo bi se zaljubila, 100%. Sang, sad ću da je zovem, stvarno misliš? Ejo, sang. So, I was trying to get in touch with my feminine side, try to change my style, and I tried to change my style about my car. Do you wanna see it? Yeah. Oh my god. Oh my god. You like it? Okay. Yeah, I definitely like it. But I wasn't expecting it from you. Možda... Možda slik vidiš?
Ništa nisi vidio već reaguješ. E, ovaj, Amile, znam kako si mi kukao da uvijek imam bolje auto, da ćeš ti da zalepiš novu Andrak na auto kako bi taj auto bio lepši, ovo ono. Ja sam odlučio da uradim nešto da ti nikad ne možeš da me stigneš. Na Citroenu. Da, jesi spreman da vidiš? A nije više trava, nije trava. Bolje je. Ne vidiš. Šta kažeš, a? Bling, bling, bling. My new VIP. Treba se zaliva to. Da, samo ruže. Cirkona ko zaljaš otpadaju. Hvala. E, kao što vidiš, bling, bling. Znam kako si komentarisala zadnji put kad si ti dotero grass car, kao, au, sićo. Meni se sviđa što ja imam grass car, ali nije okej. Okay. Tvoj auto je običan, želimo da ja i ti kao brat i sestra imamo oboje cool auto. I ja sam odlučio da je to nešto da ulepša moje auto. I evo čisto da vidiš. Normalno. Bling, bling, baby. Ajme, majko. Brutalno izgleda. Znao sam. Znao sam će samo tebi da se znači, svidi. Znači, ne mogu da... Jer to kao fluffy? Nije, ali ćemo rešiti to. Ali ovo je fluffy s ove. Ajde, uzavirte da vidite šta imamo. Vidao sam, sad sam onda, to je novo, treba da... Ovo je nešto za njenu za godišnicu, a? Nije, samo smo budale. A, dobro, to je uvek. Što uradimo jednom? Zovemo ljude kao da reaguju, a da nismo ništa uradili, kao pokazujemo mi, kao smijemo s kojom vidiš što vidiš. Nevidljiva boja. To na epizoda Sunđer Boba kad smo u kutiji, kao. Kupimo kutiju. I ljudi reaguju na kutiju, pa kako ne vidiš? U sljedećoj epizodi kopiramo Sunđer Boba. Znaš što možemo? Uzemo farbu. I farbu, umrati oko crno. Zašto? Pa da uništimo. Ha ha ha.